onda u subotu igramo utakmicu protiv Balkanskog u Dimitrovgradu. To je uvek interesantan meč kad su ove dve ekipe u pitanju. Mi se nadamo pobedi i da nekako mirnije dođemo do onog derbi meča u Prahu. Balkanski je sredio redove, rekao bih, igrao ponovo dobro, dobili su Dunav tamo 1-0. To su sve teške utakmice kad igrate sa njima i ovde i tamo. Tako, što se tiče Balkanskog, to je jedna iskusna ekipa, vi to znate, znači ekipa koja izredno dobro igra i uvek treba dati više od 100% da bi njih pobeda. Mi tako moramo da uđemo u susret i ja se iskreno nadam pobedi. Hoćete li imati kompletan tim subota? Ne radi valjda niko. Osim ovih povređenih igrača, ja se nadam da će svi igrači biti. Vidim Matić. Matić još, nažalost. Štake? Mislim da će već od sutra da krene na terapiji, ali s obzirom na povredu koja se ustanovila, možda još 2-3 nedelje sigurno će biti van tamo. Čestitam, 4-0 u derbiju, lepo zvuči. Samo napred. Hvala.